na nedavnom samitu NATO pakta. Dali su izjavu da ne žele da idu u rat sa Rusima. Boje ga se. Ali komu fjuzi kažu da će primiti Ukrajinu i Gruziju u NATO pakt. I time na indirektan način poručuje Rusiji, mi ćemo lepo pričati, ali ćemo ući u stomak da vas uništimo. Putin i Rusija nisu naivni. Te bajke više ne prolaze ni kod male dece, a kamoli kod Rusa. Biće gorko, biće gadno ako NATO pakt ne bude uskoro raspušten. Jer NATO pakt je u stvari četvrti rajh. Oni žele rat sa Rusijom, oni žele rat sa Kinom, koji ne mogu da dobiju. Poručujem svima koji su NATO pakt, pogotovo i malim državama, da izađu što pre iz njega, da ne bi bile spržene.